Tako. Evo. Nije to tačno. Aha. Nije to Onda tačno. okej. A daj, odina, evo. Sad kažem. Evo ti bišu gdje smo mi, a ovo su tekovi koji smo radili za njih. Pogledaj, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ja sam isti gnal, kad se ti uključa dolamo ona čas. Nemoj. Jesmo mi spremni za main-up? Tomas. Njemu da gasa, još bi ideš ovako pa to. Ako na ostane ovako, treba po pištol zadužiti svako. Se mora upucati u kanalu. Možda. Pa banka. Niko tamo nema da se onako malo da ga barem malo nađe. Shit. Šta još treba? Najzak nije tamo će gledati mušu pregledati, tamo nema malo, tamo ništa. Znam, ali ja bi digao jednu. To vam nije dovoljno, stavite još koji voj na taj vinč.